Danas smo se okupili da pošaljemo poruku podrške Bašaru Asadu i narodu Sirije, ili što sam ja rekao za brata Asada, jačeg od svih napada, to je od kolega sindikalaca, gde kažu Rusi iz Donjecka i Huti iz Jemena, ovdje su obrnuto, Rusi iz Donjecka i Huti iz Jemena, i to daje, kažemo, neku sliku internacionalizma ili kosmopolitizma koji ne mora biti u suprotnosti sa borbom za nacionalne ciljeve, sa rodoljubljem. Recimo, početkom 60-ih je moja majka učestvovala u protestima protiv onoga što su Belgijanci radili u Kongu, ubistva Patrisa Lumumbe i tako dalje. Pa oni su tad bili srednjoškolci, oni su upali čak u belgijsku ambasadu, demolirali i tako dalje. To je rađeno, znači, za nešto što je na drugom kontinentu, a danas, mislim, ljude briga ovde u Beogradu za ono što se dešava na 15% naše državne teritorije, mislim, na Kosovo i Metohiju, dok, recimo, okupi se 50.000 ljudi zbog 3 nelegalna objekta, neću kažem šupe, koji su, srušeni stvarno na nelegalan način, ali to daje neku sliku, mislim, kakvi smo postali, da nas je briga samo za ono što sam lično ja, moje dvorište, eventualno moja porodica, a treba voditi računa i o širim stvarima. Sad, nas iz Evrazijskog puta doživljavaju nas kao neke duginovce, pa nas onda ne postavljaju pitanja. Nije to zvanično, ni ja se s njim u svemu ne slažem, a se slažem u onome što kažu istok i jug protiv imperialističkog zapada. I u tom smislu odavno postoji BRICS, postoji uticaj Rusije u arapskom svetu i tako dalje. Ja sam još pre 10 godina, kad se nisam izjašnjavao kao Evrazijac, ali sam u nekom smislu bio antiglobalista, bio sam u tom fazonu drugovi, Čavez i Ahmedinedžad, naravno i tada, što je rekao jedan prijatelj sa interneta, Bašar al-Šmeker, Znači, Sirija i tada se isticala, jer Sirija ima dugu tradiciju suprotstavljanja američkom imperializmu, pa da kažemo i cionizmu. Otac Bašara al-Asada, Hafez, je uspeo da nadmudri Amere, da ih natera da se povuku iz Libana, što je malo ko uspeo, i ta dinastija i dalje na vlasti. Oni su im roknuli ovu ambasadu u Bejrutu, tako da su ovi mogli samo da popakaju kofere. Onda možda treba reći za samog Bašara da je on, nije bilo predviđeno da on nasledi oca, nego njegov brat koji je stradao u saobraćajnoj nesreći. On je učio za stomatologa u Londonu. I čovek je evropski vaspitan, njegova žena Esma izgleda kao bilo koja evropljanka, što nije ništa čudno, jer u Siriji je sekularan režim, hrišćani koji su tamo, alaviti, imaju veoma dobar status, Kurdi koji relativno, mada su teritorijalno razdvojeni, koji nemaju veze sa sirijskom arapskom armijom, ali eto, oni su tu imali možda bolji položaj sigurno nego u Turskoj, a Kurdi su sasvim sekularni muslimani. Tako da, to je znači jedan režim koji možda nema neke uzuse zapadne demokratije, što za meni nije bitno, ali je mnogo više u tom nekom civilizacijskom smislu bliži današnjici nego Al-Nusra ili ne znam, kalifat koga su Amerikanci izabrali očigledno za svog saveznika i spremni s oružjem da ga podrže. Mi smo rekli da je taj, znači, istok i jug protiv zapada. Izgledao da će se ovde nešto promeniti. Ali to je, što bi rekao jedan moj prijatelj, svašta se događalo i ništa se nije dogodilo. Tako čak, evo vidimo, iako je bio Brexit, oni su i dalje vode tu neku politiku, ali britanska premijerka Theresa May je rekla jednu zanimljivu stvar. Kaže, ko je građanin sveta, taj nije građanin ničega, odnosno to tako kaže za sebe. Ja u nekom kulturološkom smislu to mogu reći, ali moja lojalnost je nepodeljena što se tiče Srbije. Druge zemlje mogu manje ili više da vole. I zato je
poruka podrške ne samo zarad nekog osjećaja za pravdu, nego zato što ko napada Siriju, ko je nedavno bombardovao i spalio prestareće rakete, tukao i nas, radi nam i dalje o glavi. Vidimo šta se sad dešava u Skoplju, u vezi Kosova, priča o Velikoj Albaniji, puštanje Haradina i tako dalje. Znači, čak se podržavaju, ajde da kažem, u nekom smislu slični teroristi te provinijencije. Znači, nije mi zbog nekog, ne znam, kaprica, ispravljanja svetskih nepravdi, nego zato što mi imamo veoma sličan problem u Srbiji, imamo iste neprijatelje kao i sirijski narod.